dobre ljude i na strani zdravog razuma, ovi narkomani i lezbejke, pederi i drogiraši i ostali koji su poput takvih ljudi iz reality showa, parova, zadrugi. Ja sam ima ne 5 minuta ne mogu da sedim i da pričam kamo li da joj živim. Tako da eto, sve ti je jasno. Pa vidi, ovako, po mojoj oceni, moram da ti kažem da se s tobom ne slažem kada su u pitanju reality show, da li parovi ili zadruge ili bilo koji show. Čak smatram da je reality dobar, da je ljudima zabavno, imamo prilike da vidimo po velikoj gledanosti, po popularnosti, da se dosta piše, čita, priča. Dakle, ljudima je to interesantno, to je nešto novo, to je jedan novi brend. Pogotovo, recimo, meni su se lično dopadali parovi na Happy televiziji i ovim putem ja bi Happy televiziju pozvao jako puno, pošto sam jednom prilikom bio čak i gost upoznate parove. No, želim da ti kajem da se slažem s tobom i da sam protivnik geva, lezbejki, pedofila, kriminala i svega što je loše po društvo. Ovim putem ti se zahvaljujem što si mi se javio i ispričao mi takvu divnu priču pouke. I volio bi da te ubrzo vidim, da mi budeš gost, direktni na kafi. Nadam se da je kod vas u Kanadi lepo, divno, da se lepo provodiš, da dobro živite. Ovom prilikom moram da ti kažem da je i kod nas u Srbiji jako lepo i divno i da je stanje sve bolje i bolje. Dakle, Srbija napreduje na nivou i imamo ovakvog predsjednika, tako da smo svi srećni, radosni i idemo u uspehe. Dakle, tebi i tvojima i našim zemljacima svako dobro i puno pozdrava od mene, Milana Nikolića. Pozdrav!